Srpska tekvondistkinja Tijana Bogdanović osvojila je bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju u konkurenciji do 49 kilograma. Dve nedelje nakon osvajanja medalje, reprezentativka Srbije u tekvondou doputovala je u Vrnjačku Banju. Baš se pitamo kako je već dve nedelje prošlo od naših medalja, tako da zaista smo srećni. Bili smo juče na balkonu, dočekala nas je cela Srbija, bilo je stvarno fantastično, meni je srce puno i jedino što imam da kažem jeste hvala, hvala i hvala. Prosto to neki osjećaj koji ne može rečima da se opiše i prosto eto, gledamo sad malo i da se odmorimo, da nam se slegnu utisci, da proslavimo medalje i onda posle nastavljamo posao. Zbog odlaganja olimpijade u Tokiju, kvalifikacije su trajale duže. Bilo je stvarno jako teško i Mica i ja smo se kvalifikovali u prvi šest na rang listi, što je stvarno jedan intenzitet i turnira i treninga, da prosto ponekad se telo istroši i umori. Ali eto, uspeli smo da se kvalifikujemo direktno, posle toga otišli na olimpijske igre i eto, završili sa dve medalje, što nam je bio cilj i nekako mi je jako drago da smo u ovom sastavu, u ovom timu uspeli da osvojimo dve medalje. Na olimpijskim igrama u Riju 2016. Tijana Bogdanović je osvojila srebrnu medalju. Ipak, kaže, medalja iz Tokija joj je draža. S obzirom da sam pre 5 godina prošla kroz ceo taj put i celo to takmičenje nekako malo kroz maglu i sada kad se prisjećam svih tih momenata, jeste to bio ogroman uspeh i za mene, ali sam bila preplavljena nekim emocijama i sve to bilo novo za mene i bila sam jako mlada. Tako da mi je to nekako ostalo malo u magli, dok sam sada onako mnogo svesnije i težine i veličine ovog turnira i našeg uspeha i mislim da mi je ova medalja sad malo draža od one srebrne. Posle odmora od olimpijskih igara počinju pripreme za narednu sezonu. Iako kalendar turnira još nije zvaničan, Tijana se priprema za Grand Prix finale i evropsko prvenstvo. Nakon toga sledi novi olimpijski ciklus i sakupljanje bodova za sledeću olimpijadu.